Ovo je posao koji mi nekako pokušavamo da uradimo već 11 godina, od kad je počela izgradnja ovog dela od Jakova do Obrenovca. Od tad smo krenuli sa ovom inicijativom da se napravi priključenje ovde u Jakovu, i ne zato što je to neka naša želja, nego zato što je to potreba kompletnog stanovništva Donjeg Srema. Ministar je već rekao dobar deo šta to znači. Ja samo da prevedem u vremensku jedinicu u minutima, znači odavde naši ljudi iz Jakova će stizati do okretnice na Ubežanije na onom kružnom toku maksimalno za 10 minuta. Sad im treba, kad nema gužve velike, sad im treba oko 30-40 minuta. Kad je gužva, onda to traje mnogo više. Pored toga, naravno, što smo sva ova naša sela i kompletan ovaj deo i Pećinaca koji gravitira ka nama približili Beogradu, sada više nijedno naše selo nije dalje od Beograda 30 minuta. Na sreću imamo autoputeve koji tu prolaze kroz našu teritoriju, tako da ono što je nekad bilo daleko, sad nam je postalo blizu. A koliko je to bitno, naravno, investitori koji do pre neku godinu jesu znali za ova naša sela, jesu čuli za Jakovo, sad su svaki dan tu, evo ovde preko već imate ozbiljne koji grade, samo zato što smo ovde uspeli da konačno krenemo sa petljom.